Kako vam je bilo napraviti novu pjesmu kad radite na starim pjesmama, hajmo reći, pa onda radite novu? To je opet neka nova priča. Hoću ja pričati. Pa možeš malo ti, pa nek onda on. Pa ću te ja Ali nisam, to je pisma od Helene Papić. Ja se čuja, i odmah sam čuja da je pjesma ok, lipa i da može za diktatora i mene i sve tako. Onda smo išli, imali smo probu na drugom isto. I došli smo bili u kafiću, ja sam rekao, Luki, kreni, dun, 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 kumpire se to. Kumpire, dun, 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 dun. Maringa uvatija, sam zabija na gitare i pisma je bila gotova. Pa za koliko, šta za? Za 5 minuta. I onda smo je, a kad smo je snimali smo uživo, 3 puta smo je snimali, svi ovako, 3 puta izabrali najbolju snimku i to je to. Dodali prateći glas. Aha, nije bilo ono po... nego je baš ono... Ne. Mi se montirali ovako, Stara ali škola. u studiju. Stara škola, svi zajedno. Svi zajedno i bum. I to je to. Svi zajedno otpjevano iz prve, svi skupa. Ja mislim da ne postoji puno takvih primjera da se pisma snimala odjednom sve. Ništa nije ni dodano ni oduzeto, točno tako.